Ovo je jedinstvena konferencija za štampu. Ja sam jedini lider opozicione stranke u Evropi koga predsednik njegove države tuži tvrdeći da ga vređam i tražeći od suda da mi zabrane da govorim da je ovaj režim povezan sa kriminalom, ogreza u kriminalu, da mi zabrane da govori Aleksandar Vučić laže kada kaže da sam ukrao 619 miliona evra, kada govori da imam račune na Mauricijusu, da mi zabrane da govorim da je kukavica kada se šest puta ne pojavi na suđenju, da mi se zabrani da govorim da je ova vlast obezla korupciju. Vučić traži da mi sud zabrani da u stvari kritikujem ovu vlast. Posle toga ostaje samo da mi zabrane da diše, čemu bi se mnogi vratno najviše obradovali. Godinama unazad, Aleksandar Vučić, njegovi tabloidi, njegove televizije, poslanici, jastrebovi, propagandisti, lažni analitičari, me vređaju i nazivaju najstrašnijim i najpogrdnijim rečima koje postoje. Za godinu dana imam 321 naslovnu stranu dnevnih novina, plus tekstovi unutra, plus portali, plus sate i sate, dani i dani televizijskog programa. Od 1. maja, kada je počeo ovaj takozvani dijalog s posredstvo Evrope, 4 meseca, 10 dana, Marinika, Borko, Duša Nikezić i ja imamo 2152 pominjanja u tekstovima ovakvih novina i na televiziji Pink u prilozima i emisiji. To je preko 500 dnevno. Na mene otpada 80% kao samog, ali i moji saradnici u poslednje vreme me zaista sustižu u takvim stvarima na moju iskrenu žalost. Građani znaju da u Srbiji postoji takmičenje ko će gorim rečima i na gori način i više puta da pomene moje prezime. O meni pišu i govore da sam organizovao ukrajinske specijalce da pucaju narod. Govore da organizujem ubistvo Vučićevog sina, da pozivam na silovanje njegove ćerke. Govore da želim da korona pobedi i da ljudi, što više ljudi umre od korone. Govore da će moje vakcine da pretvore Srbe u zombi. Imam planove za upadanje po kućama, za ubijanja i silovanja. Koju god besmislenu vulgarnost, bolest, neko napiše na tom Twitteru, oni kažu i povežu to sa Marinikom i sa mnom u poslednjih nekoliko meseci, tako da čovjek zaista može da poveruje da sami to organizuju kako bi takve stvari pripisali nam. U minimalnom broju profesionalnih slobodnih medija, umjesto da govorim o tome kako da imamo dobar život u Srbiji, kako da ljudi budu srećni, kako se vrati osmeh na lice, ja stalno objašnjam te napade ili odgovorim na pitanje kako to preživljava. Od svega toga sam podneo do sada oko 150 tužbi. Neki od tih naslovnih strana možete da vidite ovde, ima ih samo 9. Rekao sam već koliko ima godišnje. Od tih 150 tužbi do sada sam dobio preko 30 pravosnažnih presuda i preko 30 prvostepenih presuda. Evo ovako, okrenete, imate sve to isto još jedno. Evo, mi ne možemo da vidimo ništa tebe. I još nekoliko ovakvih table bi mogli da ispratiti. Sve procese koje sam vodio sam dobio osim jednog, kada je apelaciono veće apelacionog suda u sastavu Marina Jakić, Lovorka Stojno, Ivan Ilić, preinačilo prvostepenu presudu. Oni koji se bave pravosuđem znaju da se to jako retko dešava, da se ne vrati, nego da se donese nova presuda, i reklo, citiram, da tvrdnja Siniše Malo da se vraćam u politiku da bih nastavio da pljačkam nije uvreda, već vrednostni iskaz mišljenje Malo da se vraćam u politiku da bih radio isto kao što sam radio. Dakle, da pljačkam. Istorijska presuda, neko za vas možda govori ste lopov, iako nema nikakvih presuda, i da je to samo mišljenje.
Osim ostalih, tužio sam i Aleksandra Vučića. Tužio sam ga za tvrdnje da sam lopov i kriminalac, ako nemam ni jednu presudu, ako nijem postupak se ne vodi protiv mene. Tužio sam ga za tvrdnje da sam ukrao 619 miliona evra. Šest puta je bilo ročište, šest puta je njegov advokat volio će se pojaviti, da mu je baš stalo da kaže, da objasni, nikad se nije pojavio. Kada je shvatio da će sud doneti presudu, a ona može biti samo jedna, da su te izjave laž, onda je podneo kontratužbu. U toj kontratužbi je naveo šest intervjua, šest rečenica, ja ću ih pročitati. Prva, moja rečenica. Živimo u zemlji u kojoj je kriminal na svakom ćošku i povezan je potpuno sa državom. Zbog toga država ne može sa njim da se izbori. A ljudi znaju gde živi. Ljudi vide taj kriminal. Ljudi znaju da on Aleksandar Stanković imao presudu na 5 godina, nikad nije otišao u zatvor da bi napravio tu, nazovi, navijačku grupu. Ljudi znaju da je Belivukova grupa napravljena u poslednjih nekoliko godina, a ne u vreme prethodne vlasti. Da se kretala ulicama sa blindiranim automobilima, da su ih čuli ljudi sa policijskim značkama. O povezanosti ministra policije, državne sekretarke sa tom grupom i tvrdnjama da su zajedno radili, pa nisam govorio ja, nego su pisali mediji pod kontrolom Aleksandra Vučića. Nismo mi izmislili da je on prisluškivan tako što je 1500 i nešto puta razgovarao sa 26 lica po nalogu tužilaštva i policije, nego su to oni saopštili. Tada je ministar policije govorio da je to bila zavera da će pokapsiti tužioce, sudije, policiju i policajce koji su to radili. Šta se desilo? Nikad nijedan nije priveden. Znači, rađeno je po nalogu suda, rađeno je za ljude za koje je postala osnovana sumnja da se bave velikim kriminalom i sa njima je prišao Aleksandar Vučić. Tuži me za rečenicu i treba da se plašiš, da sam na tvom mestu, ja bih se plašio, koji sam rekao posle onih izmišljenih Mauricijusa i podnetih krivičnih prijava i protiv njega i svi koji su to radili. Da, ne treba se plašiti za svoju bezbednost. Garantovat ćemo je posle pobjede izborima svim građanima Srbije. Ali svi oni koji su povezani bili sa kriminalom, bavili se takvim radnjama, će i tekako treba da se plaše od institucija, zakona i sprovođenja i krivičnog zakona, ali zakon o lustraciji porekla imovine. Vučić je lažov i kukavica koji beži od suđenja, već sam rekao, šest puta se nije pojavio. Tužio me zbog intervjua i rečenice. Zapadna Evropa i Amerika već 9 godina direktno daju podršku Aleksandru Vučiću u projektu uvođenja neofašističkog sistema u Srbiju koji podrazumeva potpunu kriminalizaciju društva. Taj sistem uključuje najveću pljačku i korupciju u Evropi. Šta je tu netačno? Koliko stvari je pričala Marinika, koliko stvari Borko, o EPS-u, o softveraškim firmama, o firmi koje je brat Ane Brnabić, o tome šta radi Telekom, kakve ugovore potpisuje, o tome da danas nema nijednog posla u Srbiji sa državama da ne plaćate neki reket, pa to znaju svi. Na kraju krajeva, Basel Institute of Governance nas je stavio na prvo mesto po korupciji u regionu Evrope i Centralne Azije. Još dve stvari. Tužio me za rečenicu Vučiću, deca mi plaću i tresu se zbog tebe. Zato što si ti, Aleksandre Vučić, jedan kreten i bolesnik koji šalje debile da puštaju odavde tvoje laži. Koji sam izgovorio kada sam se polomio pred očima cele Srbije kada su mi na 50 metara od kuće puštali ono grozno skandinavsko, sam lopo i slušala moja deca koji su uplašila i plakala. U akciji koja je trajala danima, koja je sprovođena u vreme policijskog časa, gde su ljudi koji se peli po tim krovovima imali propusnice da se kreću u to vreme, da su među njima bili i funkcioneri, poslanici SNS-a, Đukanović i Mandić, da su u tome učestvovali Veljko Belivuk i njegova ekipa, pokazala je Marinika snimke iz Pančeva kako izlazi iz prostorija SNS-a i kreću na zadatak. Nikad policija, nijedno veče ništa nije učinila. Ništa to što Pink svako veče u 8:30 pušta to da bi neko prenosio. Znači, iza toga je stajala država. A država je danas
ovde što tiče upravljanja režima Aleksandar Vučić. I šesta stvar, naslov intervjua na Nova RS, Vučić je mentalno bolo čovjek. Kada sam iskreno napisao i rekao, ovo može se tretira kao uvred. Ali ja nemam drugu reč za čoveka koji u pola 11 uveče ode da obiđe radove na COVID bolnici u Batajnici. I onda odjednom iz čista mira počne da viče, ajde mali miševi iz opozicije, dođite i ubite. Ubite me mali miševi. Ali mislite da čovek koji je normalan, mentalno zdrav, može to da izgovori? Ja mislim da ne može. Ali, ajte da napravimo jednu komisiju psihijatara iz Srbije i iz Evrope, pa neka proceni te rečenice, neka proceni njegovu tuču ovde, maltene, sa ljudima iz opozicije kad uđu u predsedništvo, neka proceni mnogo tih izjava i ponašanja u prethodnih godina. Ako oni kažu da je to sve jedno normalno ponašanje, ja kao čovjek koji poštuje uvijek institucije i stručnost, ja ću se izviniti i snositi posledice. Ali vas još jednom podsjećam, da izgovorite u pola 11 uveče, kad idete na radu u covid bolnicu, sve to, teško da možete kažete da ste u tom trenutku bili mentalno zdrav čovjek. Zbog ovih stvari me tužio Aleksandar Vučić. Tužbi se ističe da ono što Aleksandar Vučić o meni govori spada određeno mišljenje da nikako nije na ličnoj osnovi. Stoji da Aleksandar Vučić ne shvata kakvu štetu sam navodno pretrpeo. Stoji da ima veći ugled od mene u društvu i da traži se sloboda izražavanja zakonom ograniči zbog zaštite ugleda, morala, demokratskog društva i nacionalne bezbednosti Republike Srbije. Znači, kada Vučić laže, to se naziva pravo na određeno mišljenje. Kada u ovom slučaju ja kažem istinu, onda se on pozove na ustav i zaštitu ljudskog dostojanstva. Kada nezavisni novinari, opozicioni političari dokažu veze između vrha vlasti, njegovog okruženja, samim tim i njega, sa najstrašnijim kriminalcima, to se tretira kao pokušaj kriminalizacije predsednika udara nacionalnog bezbednosti. Moja deca su nevažna, njegova deca su važna. On trpi jake mentalne i fizičke bolove, a mi koji se borimo trpimo ništa sve ove godine. On ima ugled, mi ga nema. Njegova laž je pravo na mišljenje. Opšta istina je udar na Srbiju i pokušaj kriminalizacije. Shvatite jedno, svi vi iz SNS i svi plaćenici i botovi, Aleksandar Vučić nije jednako Srbije. Kad kritikujete Aleksandra Vučića kao predsednika Srbije i predsednika Srpske napredne stranke, to nije napad na državu Srbiju, na ustav, na stabilnost, to je borba da napokon možemo da počnemo da živimo kao normalni ljudi, da ljudi čuju šta se u ovoj zemlji dešava i da napokon dođemo do promene. I za kraj, Vučić traži da sud naredi da prestane da dajem izjave koje ćemo označavati kao lažova, kukavicu, povezivati s kriminalom i mentalno bolovog, da mu platim za te bolove. Evo za kraj, samo jedna od ovih stvari. Ovo za lažov. Kako se naziva čovek u srpskom jeziku koji više puta kaže neću smanjiti penzije pa ih smanji? Naziva se lažov. Kako se naziva čovek koji kaže da će se Mercedes proizvoditi u Ikarbusu, da će finska Sisa praviti specijalna vozila u Priboju, da će se otvoriti fabrika Mubadala od 4 milijarde evra u Srbiji, da ćemo proizvoditi delove za Boeing, stotine hiljada svinja će, zaboravio sam ime onog Nemca koga tenis, više niko ne pominje, pravi. E, tenis, hvala. Kako se zove taj čovjek? Zove se lažo. Kako se zove čovjek koji kaže Ćarapi da ulože 3,5 milijarde za 4 godine Beograd na vodi, a ulože navodno 80 miliona? Zove se lažo. Kako se zove čovjek koji kaže da ne preti nikakva opasnost od korone, svi slobodno, jedna rakija to rešava, onda nas zatvori. A onda kad mi tražimo da pusti penzionere da šetaju u vreme kad ostali nisu na ulici, on kaže to kad bi se desilo, bilo bi stotine hiljada mrtvih penzionera, Beogradska grolja bila mala. Naziva se lažov. Koji smanjuje brojeve umrlih u Srbiji od korone, što danas jasno vidi. Koji kaže nikad se neću kandidovati za predsednika Srbije, vi novinari, to vi izmišljate, pa se kandidujete. I ovako mogu do sutra. Odgovor je uvek isti. Naziva se lažov. I da, Aleksandar Vučić je lažov, ne zato što govori laži o meni,
nego zbog toga što svaki dan laže građane Srbije na sve moguće teme samo da bi duže ostao na vlasti. I sa ovog mesta poručujem da ću, ako dobijem ovaj spor, a sigurno da ću ga dobiti, novac i od te presude, od Vučića, platiti u humanitarne svrhe kao uvek do sada, a to da me sud spreči da govorim istinu, da ukazujem šta nam se zaista ovde dešava i kakav nam je život, to ne može nijedan sud. S ovim ljudima ovde, pored mene i stotinama hiljada milionima širom Srbije, ću nastaviti da se borim, ćemo nastaviti da se borimo dok ne pobedimo ovo zlo koje je